Nema veze gde boravim, kada ću mrsiti ili postiti, ali jedno ne mogu da zaboravim, decu ti neću oprostiti, decu ti neću oprostiti. Rado sam te gostio, možda sam primitivan prost, decu ti nisam oprostio, decu ti nisam oprostio. Zašto su tvoji meci išli ka mojoj deci, o njima sanjam i maštam, decu ne mogu da praštam, decu ne mogu da praštam. Dragi gledalci, nalazimo se na trgu gde je upravo sakupljanje Srpski sabor zavetnika. Sa nama je gospođa Aneta Erčić, predsednica gradskog odbora. Upravo ona će malo nešto više da nam kaže o tobe. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Želim prvenstveno da se zahvalim vašoj televiziji Arena koja nas medijski prati u našim akcijama i dešavanjima na teritoriji Smedereva. Danas smo se ovde okupili, odnosno pokrenuli smo potpisivanje peticije protiv ulaska u NATO. Srpski sabor zavetnici su tu akciju pokrenuli 24. marta na 16-godišnicu bombardovanja Srbije. I tada smo krenuli iz Beograda i počelo da se širi po čitavoj Srbiji. Danas smo ovde prvi put u Smederevu, što ne znači poslednji, znači nastavit će se i dalje potpisivanje. Biće blagovremeno naši građani obavešteni putem vaše televizije, putem naše Facebook stranice koja nosi ime, naziv Srpski sabor zavetnici Smederevo, znači mogu naši građani i tamo da nas nađu i kontaktiraju. Tako da za sada smo se organizovali na novoj lokaciji, možda će se desiti da budemo i na drugim lokacijama u Smederevu, znači Carina, Senjak ili neka druga mesta. Naime, radi se o tome da se mi protivimo ulasku Srbije u NATO i protivimo se sporazumu, IPAP sporazumu koji je naša vlada potpisala 16. marta u Briselu i automatski samim tim prepustila NATO paktu, znači našu vojnu infrastrukturu u njihove ruke, omogućila im da se kreću po Srbiji, znači da mogu slobodno da šetaju ovuda i da bukvalno rade šta hoće. Znači, smatramo da je to jedna okupacija koja je nama sada tim sporazumom naneta i jednostavno hoćemo da se to spreče. Zato smo pokrenuli ovu čitavu akciju. Imamo veliki odziv po čitavoj Srbiji i po regionu, znači Republika Srpska i ostale se polako priključuju. Takođe, mnoge javne ličnosti, akademici, intelektualci su nam se pridružili i u potpisivanju samo toj podršci. Jednostavno, pored svega toga, mi ne želimo da naša deca sutra ratuju po belom svetu, da ostavljaju svoje kosti koje kuda i da ubijaju nevine ljude, da ratuju za tuđe interese. Znači, to je sve nešto što će se kasnije dešavati. Ovo je sporazum, znači početak jednog protektorata Sjedinjenih Američkih Država i mi jednostavno ne smemo to da dozvolimo, jer ako budemo to dozvolili, onda mi apsolutno više nemamo nikakvu niti perspektivu, niti ova zemlja ima neku budućnost. Smatramo da nam nisu potrebne strane sile da bi ovde uređivale u našoj zemlji, da imamo dovoljno pametnih ljudi koji mogu da sami uređuju svoje zemlje i da zbog toga smo se i okupili ovde i na teritoriji čitave Srbije
I to je to za sada. Znači, nadam se da ćete nas pratiti i dalje i mi ćemo blagovremeno da vas obaveštavamo, vi ćete obaveštavati naše građane Smedereva i eto, to je to što sam htela ovim putem da poručim i da se zahvalim svima koji su se odazvali na potpisivanje ove peticije i nadam se da će kasnije biti još u većem broju. Hvala gospođa Erčić, drago nam je što ste se nama obratili. Vi, dragi gledalci, pratite dalje našu televiziju Jerenu. Prijatno! Između nas premostio, postoje druge stvari neke. Decu ti nisam oprostio, decu ti nisam oprostio. Zašto su tvoji meci išli ka mojoj deci? O njima sanjam i maštam, decu ne mogu da praštam, decu ne mogu da praštam. Zašto su tvoji meci išli ka mojoj deci? O njima sanjam i maštam, decu ne mogu da praštam, decu ne mogu da praštam. Zašto su tvoji meci išli ka mojoj deci? O njima sanjam i maštam, decu ne mogu da praštam, decu ne mogu da praštam.